behind you, hey! Two guys pushing. Hey. This guy, bro. Pushing through everything. Ništa vrlo morali Ljudi, kad ti ste kući, Šta si rekao, Black? morate zapaliti Thunderbolt, znači ne može tako, uvijek mu ubije čovjek. Izvini, To jest. moja greška. Ajmo na B, kontakt, dajem, brate, flash. Znaš kako ćemo, slušaj sad. Slušaj, Mico, ti ćeš budeš decoy u rondu. Ima da izgleda. Gdje ćeš, znamo, ali... Gdje ćeš? Ne seri, bre, dođe ovamo. Ja ću biti decoy, samo reći šta da radi. Jedno, prići ćete 4 tamo, brate. I ovaj kako se zove, onda će ona da izleti kao panj tamo da pogine sama. Čekaj. Mi ćemo da sačekamo 10 sekundi i da krenemo sa flashom. Ajde. Idi, umri. Ajde, I'm throwing the decoy. Čekaj, zeleni! Idi! Čekaj se, spremite se. Leđa! Karma je kurva! Daj, reći ga, Idi back, trči back. Bekče, idi back. Ne, ostanite vi te, ja ću sam ovom da bacim flash, makar da imate jednu. A vidi gdje stojim, Underground, šta već? Vidi njega što je proverio! Stvarno, ovaj. Pa nisam, brate, alo. Decoy nam se ugušio od smeha. Nije mogao da pogine. Živi decoy, bre. Jevo te bilo, da si je postao kao živi decoy. Ti si Temra, ti si, znači... Ovo je revolucija u našoj igri. Još nismo nikad imali živi decoy. Šta radimo? Ajde, dođi ti. Brat, Tanja, brate, ne znam da li će levo. Kažu, neću, idem mid. Ma vraćaj se vamo i umiri. Koji mid ima da pogineš. Ne znam viš da idem, bre, fiskalne račune. Ovu taktiku prodamo SK. Ono prvo što odbija poslušati. Onda je bilo za pomoć, vraćaj se ovamo. Ne, ja je gledam, ona me gleda onako tužno i kaže ide mi, ma gdje ćeš mi, gdje si krenuo? Ide mi, gdje ćeš mi? Ajde, idem ja palat. ajde da ne fejkamo nešto, a? Neki ne fejkamo. Stani, čuti bre, Milan priča. Ne vredi. Tražite za Kako ne volite? Kako ne volite te taktike, ja to volim. Evo kad ne čekamo, brate. Razumiješ? Rekli smo, brate, što se mešaš, brate, u politici kluba? Brate, pušaju ljudi, ništa nismo uradili. Jedan ti u kući. Daj neki fake smoke, ako imaš, brate, idi u kuću A. Mogu da ti kažem iz kuće V. Vidi šamana koji ide za Bagzije, molim. Priči tebe, ne za tvojeg nikom. Nije, brate, a nije do šamana i do tvog sluha, brate. Znači kad mi neko kaže, ajmo nešto na brzaka i stanemo. A Drože Bek te uzu da bude vrhovni komandant, brate, nikoga ništa nije pitao. Ajde, ispričaj da ću vam 2 flasha. Vidite da se ne čujete, molim se. U stvari, umjesto 14-11 da imamo lagani. Na neki način si ti kriv, brate, ti biraš igrač. Čekaj.
Jebi ga, dok A reloadu. da li je moguće, četvorici može ubiti jednu liku. Lik je prst on tak bio. Možda BBC. Brat moj Tanja, nanosilac pete. Gdje mi master? Ljudi, ajde molim vas sad uzbiljite se da odradim akciju. Brate, ostavili ste me ovdje sa bom. Smo ga ostavili, vrate, sa babarom. Šta je pokriveno, ništa. A šta mu je pokriveno dupe? Ljudi, imamo 3 na 1, samo nemoj da se... Nešto mi... Ovaj se ugušio, brate, umire, ovaj se ne rade. Bek što pita šta mu je pokriveno, slušaj. Bek Tiha, si ga izvuku iz toku. Praviš. Preživjet ćeš tu, ne moraš da ideš dalje da ti ne ubije. Više trošim dropove na tebe. Brat, moj Nikoj rođen. Jaj, daj mi drop, Julie, jebim te usta. Gdje ćeš mi? Gdje ćeš mi? Daj samo se... Sam mi da idem. Da, konektora da im dođeš leđa, ali hvati neki tajming, ono oceni. Da, vaš. Džungla, džungla, džungla. Znači, nemoj da pogineš prvi, jebo. Čovječe, zadržao sam dvojicu tamo. Dvojicu sam zadržao tamo, brate. Čuti komentuje. Ne mogu prvi. Vidi koji samo cete. Nemoj da zajebavaš, Milan. A što, dobro, izvini, ne znam šta se desilo. Pa zadržao sam dva lika, jedan u window, drugi je bio na shortu, A brate. nema potrebe da ih zadržavaš, ti treba da dođeš u leđa i da ubiješ ta dva lika. Pa, A ne dobro, da ali... život. Pa zadihoj. Čekaj, ljudi, da li je, brate, highlight mape bio Tanja Dikoj na B? Da. I nje noću neću. Ali najjačama neću, brate. Ma šta nećeš? Nećeš, vovći se na B. Aj laku noć, Tanja. Možda ti mene Ne, ali vidim mi zašla si. Pa nije Dikoj iza krevet. Ih, moj brat, Tanja. brate, Mogli smo moram još da jedno. usvojimo. Mogli smo overpass još, čao. Znači, brate, Ako plakala sam, hoćete, možemo. udavila sam se, jebe. Ali ne može od smeha da istrči na B, brate. Bukvalno bacila se na B i pustila sve da umre. Kao da ide na more. A i ovaj nije mogu da je pogodio, no. A kao da puca u tanku, brate, čuješ ga tamo drrrr. Is this man Terminator? Ono, trrrr. A A mi svi, ajde umri više. mi svi čekamo da ona umre, a ona ne umire. Duže živi kad je pošalješ da istrče da pogine nego da ti kada poziciju. Stvarno. U Pančevu, vati se da igra s nama večera. Ali kuću na V tamo. Traži trećeg čoveka na koga. Rotacija B su, vidiš ga lik, čuči tamo. Dugo čuči i moli se Allah. Mi se rešili. Kaže pa, kaže, pa niste mi rekli. Evo, ja Volko je. da se snima večeras, Debra. brate. Slušaj, Oženio Volko je. bi se uz ovaj klip. Volko je lik celu noć. Vekča na Miražu poznati kao cigla na shiftu, brate. On trče, brate, ovako akcija. Čuješ Vekču, polako ljudi, ja sam iza leđa, on 7 kg. A on ide ovdje u konektoru. Ajde, Vekča, brate. Ja sam mislio da su ga vezali negdje na sponu, da ne znam pomeri. Ja sam se iznenadio kad mi je onako izašao iz kuće, bro. Vekča, gdje si? Evo. Kao, samo polako, uzmite šta ćete da popijete, kao dok ja ne dođem. Joj, majko ti. Da je sreći svako večer. Da nam suze idu smeka da povedimo. Idi u pitu. Ali, vrate, kao, Tanja, ti ćeš da budeš Dikoj? Molim? Ideš trči tamo da povedim. Neću, idem na mid, ma šta bre? Gdje Da ćeš nije tam? počela da se smeje, nema šanse da bi otišla na već.
Ali prvo, brate, rezignirana kao njen život da se upotrebi tako olako, razumiješ? Ali ona tek što je potrčao za mnom. Da, Baksi! Bugsy gentleman, brate, nije htio pustiti dan da izađe s nama. Ne, brate, istrčao lik, popuca 3 metka i beži nazad. Idi Tanja, umri. Blagoslovio te sa 3 puca. Kao da puca na bataljon, brate, ono ne može Da, da je jedva je 2 bilo. sata. Mi izgubili helku kući čekaj, brate, da ona umre. Zato sam ti dao ocenu 9,5 zbog toga. A ne, to je ona prva. Ne. Ne, ne, se na njih kao A znate koje runde je najjače? Kad smo mi dobili onu na zbrku, brate, kad nismo znali da li ćemo na B ili na A, pa ubijemo čoveka s leđa onda, brate, pa ubijemo na B, brate, poropo. Ja. Znači, meni opet suzi, ja ne verujem. Ali Bekča što Ja je u ne jednom padim. trenutku odlučio da on bude dirigent, brate, i oni nas ispušuju. Kaže, ljudi, ajde da radimo nešto da ne čekamo. I mi stali, brate. A ovi majstori izrašavali rampu, pobili nas. Gledaju, brate, što rade ovi. Bugsy. Ono ćebe, brate, za Raspravljamo se, samo čuješ Bugsija. A jeba ga, ne čujem ništa. A Bugsy ucepno od svih otiši kuću, brate, ne zanima ga ništa. Nama bukake rade onda u ulici, brate, Kako Bugsy ih čuči. čujete kad su raspričali? Pa Bekča, brate, odlučio, brate, smišljaju akciju godinama, brate, htio da upotrebi, baš sad. Novi lider kluba. Ja ne znam, brate, sutra je sastanak upravnog odbora popodne da se odluči o Bekčinom statusu. Će da se skine s droge, brate. Čovjek, Bekča Breaking Bad. Vaskrslog, brate, pokojni Toza, brate, na Coblestonu. Brate, hvala vam. I da smo izgubili, bilo bi mi smešno, brate, plako već smo. Isplato. Ali, brate, što ovaj prijavljuje, kaže, što si baš i pitao? Na čemu si? Ko me čuva nešto? Ne, šta mi je pokriveno? A ovaj, brate, kašlje kao da ima tuberkulozu u kući, ne može da nam govori ništa. Lik ispljuo krv. I Bekča prišao i brate gleda ko gospodin sebi sve. Bekča čučnu Foresta. Ne mrda. Jer u pičku, brate. Šta mi je pokriveno? Alex ti fusar, brate. U kući ide na miražu. Ovdje se ne zna, brate, ko je luđi. Ali stvarno se ne zna ko je luđi. Znači sve... Zadržim ih na midu. Ne valja, brate. Bacim ovo, ne. Ti ne treba to da radiš. Alek, ti gineš zadnji, druže, dođi mi leđa, brate, poginuo prvi. Kaže, zadržu dvojicu, povuku ih za tregere, ono. Nije imao asistenciju, to što radi dvojica. Ja ne znam šta si radio, da nisi tražio pasoš, ja ne mogu ponekad knjiga. Piši neko dobroveče, momci lične karte na pregled. Stavim na električne stepenice. Još se hvali, ili zadrži se ih za dvojicu. Karte jedan imao rizmu. I da bi je metak u glavu. Nisu ga shvatili ozbiljno. Osim Bekča, brate, ko zna, brate, kako on tiče. Javlja se na telefon, brate, traži se time out, brate, dođe dealer. Šalje pošiljku. Da se lik popravi. Posla pošiljku. Aj, ide. Znači, nemoj da ste mi zvali nekog
stvarno ovih 5 ljudi. Hoće da ode sutra, vrate, na onaj čas i da plače. Majke mi, neće da me zaplava. Čuj, ne može da priča. Ono teši je ceo razred. Jo, Bekča, Bekča. A te brekaj se ti, ali kad nam bude stigla prijava iz Nemačke, vrate, za nanešeni duševni bol, vrate. Pošalješ nekog da umre bez razloga. Dobro, uzbiljili smo se, ste ugasili mikrofon. Ja sam izgubio glas, brate. Čekaj, vrate, od toga čekaj, ti idem polako. Šta pokrivate? Hvala ti, još kad nisam svi pustio cijelu masu. Mi plačemo, vrate, šaljemo goluba, pisamo nošu, vrate, po njega da požuri, vrate, ne. Vekča, vrate, ne, šivac, Jebate, još sam stisnu. rekla baš od... A šta kako si kako je ti? prijavila, vrate, ima u palasu. Joj, ali ko nije snimio ništa, majko. Jebate, ja je. se sreća što mene niste čuli na kapustu. Rekao jedan duže long. To je da potvrdi, vrate. Znaš šta to duže, vrate, za nas, vrate, za Bekču, pošto samo engleski izgleda razumeo na Cobblepstonu, vrate, long. Nije reagovao na prijave na srpsku. Jagodice me vole. Čemo još jedno. A da uništimo ovako dobro večer, ne pada mi napad. Da treba Bekče prestane da drži shift, vrati, da se ne smijem. Ili Tanja da počne da ubija ljude, vrati. Imala više asistencije nego ubistava, vrati. A Fazon imala, vrati, 17 ubistava. Kakav sastav. Zamisli, ne daj Bože, se pojavimo na nekim kvalifikacijama. Ne daj Bože. Sa dikoj taktikom. Bili bi jedina ekipa koja je izbačena sa toga, vrati, zbog neozbiljnosti. Tanja, sad. A neću. U jednom trenutku mi je bilo žao, htio sam da promenim neko. Evo da će se Bugsy joj dao podršku. Ja sam pomislio da Bekča trči. Ja sam mislio da Bekča trči i da nije čuo. I već vidim Milana kako eksplodira. Gde ćeš? Vraćaj se. Koliki smo nas trojice da zadržimo Bugsy. Pa ništa ti nije, samo zapucao bi. Zapucao da se vratim s njim. Zato te on nije ubio onako duho. Tanja je toliko bilo u šoku da je mislila da se zove Bugsy u jednom trenutku. Ne, mi samo počne vidjeti da gde ćeš ti? I onda ja počne se vratim na sliku. A ja i Alex direktori stojimo u pozadini vrti dere. Kirigi. Ti otišao posle Noa. Ja zakucao u stup. Smijem se, ne mogu se pomeram. Prvi prolazi, drugi me overava. Gleda me. I samo čuješ Milana. Stvarno si to uradio. Šta da ti kažem, eto u tom trenutku. Jaj, kakva matora. Ja mislim da su ovi ljudi umrli što su izgubili. Oni misle da su izgubili, vrate, od mentola. Da. Rašu im ulicu, ubijaju. Šalju dikoje. Čovjek sam retard na veonu. Bila bi fora smo dobili tu rundu. Dobro, Alek, ajde upisat ću ti jedan put, majke ti jedan, pored svih ovih minusa danas šta je uradio. On ne zna, vrati, kad ga je neko dodao, vrati, ovi plavi, vrati, listi i zeleni, vrati, to su, vrati, prijatelji. Ajde pogledamo zajedno jedan ovaj, Šta da gledamo? onog debila. Ma jesi ti normalno? Ajde. Ajde. Ajde, čekaj, izlazi, ovako.